Danas ćemo da napravimo francusku poslasticu crepe Suzette. Pre svega treba nam testo za izradu palačinke. Treba nam 226 g brašna, pola litara mleka, 40 g šećera, 2 g soli, 40 g putora koji ćemo otopiti i 3 jaja. Brašno ćemo da prosejemo u posudu. To je bitno jer daje vazdušastu strukturu testu i uklanjaju se eventualne nečistoće iz brašna. Kad smo to završili, dodajemo šećer. U sredini ćemo da napravimo malo udubljenje u koje ćemo dodati jaje. Ovo sve može da se uradi i mikserom, ali ovaj način malo bolji pošto neće biti grudvica. Ćemo polako da izmešamo. I u smesu ćemo polako početi da dodajemo mleko. Kad se brašno ubacuje ovako malo po malo, onda nema problema sa grudvanjem. Sad možemo da dodamo i soli. I na kraju dodajemo i puter. Ovo je originalni recept koji je vrlo izdašan i alternativno možete da napravite palačinki po nekom drugom receptu, a da ih finiširate po dodatku za crepe Suzette. Ono što je ključno jeste da ovo testo sada mora da odstoji, tako da ćemo sada da ga pokrijemo jednom kuhinskom krpom i da ga ostavimo da odmori. A zbog čega testo mora da odmori? Pa nekoliko razloga. Prvo, mehurići koji su nastali mešanjem će se izgubiti, a drugo dolazi do autolize testa, odnosno razlaganja skroba iz brašna i glijadina, tako da to testo onda postaje mekano, vazdušasto, za razliku od onog kojeg pravite odmah kada ste napravili, i palačinke su onda teško savitljive, krute, žilave, tako da ukoliko imate vremena, ovo je puno bolja varijanta. Što se tiče ostatka, potrebna vam je jedna pomorandža i bilo bi dobro da koristite bio pomorandžu, jer svi pesticidi ostaju u kori, tako da ona nije zdrava za jelo, kako se to obično tvrdi, a priprema se na način tako što se uklanja do belog dela koji je gorak. Znači za ovo postoji specijalna kuvarska alatka koju nemam, ali ćemo da improvizujemo. Dakle, uklanjamo samo koru. Kora u sebi posjeduje aromatična ulja i ona su ta koja daju ukus. Problem sa tim uljima je da dosta lako isparavaju, tako da ukoliko ovo pripremajte ga neposredno pred primenom za jelo, inače ćete jesti samo koru. Da usitnimo, treba nam je oštar nož i mogu lako da probije koru. Nije bitno kako ih seckate, samo je bitno da se usitni. A ostatak ćemo da iscedimo. Pošto smo napravili palačinke, sada krećemo dalje. 45 g šećera za posipanje, potrebno nam je i 150 ml soka od pomorandže, 1 šot kontroa, 1 šot armanjaka i nešto malo putere. Pošto nam je započeo proces karamelizacije, u to ćemo dodati puter.
a odmah potom i sok od tumače. Sačekat ćemo da se ovo malo redukuje i dodat ćemo koru. Potom ćemo dodati kontro. Kada je počela da nastaje sirupasta konzistencija, možemo da počnemo da dodajemo palačinke. I svaku ćemo da preklopimo na pola, a onda još na pola. I da ostavimo tu sa strane. I za kraj dolazi najatraktivniji deo, a to je flambiranje. Pustit ćemo da se armenjak malo ugreje u tiganju i potom ćemo ga zapaliti.